školsku sajtu najdem li otvorena rubrika Mi pitamo. I evo nas kod našeg direktora i pitamo ga, gde ste se rodili? Pa ja sam se rodio u Petrovom selu ovde, pa možda je mnogima interesantno, tada je porodilište, kad sam se ja rodio, bilo ovde, pored pijace, današnjem Lovačkom domu. Tako da sam se ja rodio u Petrovom selu u Lovačkom domu. Da li od uvek živite u Bačkom Petrovom selu ili ste živali negde drugde? Pa praktično živim od uvek u Bačkom Petrovom selu, ako ne računamo one godine kad sam bio na studijama u Novom Sadu. A i onda sam vikendom uvek dolazio u kuću. U koju ste školu išli? Pa u ovu baš našu osnovnu školu. Bio sam učenik ove škole. Završio sam osnovnu školu 1970. Kada ste bili đak? Pa moram vam reći da sam bio Vukovac. Pre dve godine od mog maturiranja je uvedena Vukova diploma. Tada u toj generaciji nas je bilo troje u školi svega Vukovaca, a ukupno devetoro Vukovaca je bilo u celoj Nečevskoj opštini. Koje predmete ste jako voleli? Pa bilo je više takvih predmeta. Ja sam jako voleo biologiju, naravno i mađarski jezik, a bilo je još predmeta koje sam također voleo fiziku, matematiku. Koji su vam predmeti bili teški i nisu vam išli? Pa pravo da vam kažem, među najtežim i najmanje omiljenim predmetima bila istorija. U kojoj ste školu završili? Pa nakon osnovne škole u Petrovom selu bio sam đak Dečevske gimnazije i tamo sam maturirao, znači tamo sam završio gimnaziju. A posle gimnazije upisao sam se u Novom Sadu na Filozofski fakultet. Da li je istina da ste pre direktora bili nastavnik mađarskog jezika? Jeste. Istina je. Istina je i to da sam relativno kratko vreme radio u nastavi. I to bio sam profesor srednje škole, a posle direktor osnovne. Predavao sam mađarski jezik i književnost i mađarski jezik kao nematernji i u nekim srpskim odeljenjima. Čak ima i dan danas dece u školi kojima sam, čima sam roditeljima predavao sve vremena. Ima nastavnika u školi kojima sam također predavao. Koliko godina radite u školi? Pa ja radim u školstvu, da tako kažem, više od 30 godina, a od toga u našoj školi već 17. Pa koliko godina radite u našoj školi? Kao što sam malo i žurio i odgovorio na ovo sljedeće pitanje, u ovoj školi radim 17 godina. Da li ste pre naše škole radili i u nekoj drugoj? Jesam i to u više škola, bio sam u početku profesor srednje škole i to zajedničke srednje škole Vlada Tovči. Posle sam radio jedno vreme u sadašnjoj ekonomskoj srednjoj školi, a od 1985. godine radim kao direktor škole. Prvo sam bio direktor škole jedne od četiri osnovne škole u Bečeju. Interesantno je i ta škola se zove Šanu Mihaj kao naša, samo što je sedište u Bečeju. Da li je velika obaveza biti direktor? Pa jeste, velika je obaveza, jer ja uvek govorim, imamo 60 zaposlenih, a pored 60 zaposlenih imamo 550 đaka, a 550 đaka ima 1100 roditelja. Znači, sa svim tim ljudima moram da sarađujem i trudim se da ta saradnja bude dobra. Da li volite posao direktora? Pa navikao sam. Volim. Da li su nastavnici u našoj školi vredni? Ja mislim da jesu. I uveren sam da su vredni. Sad imamo mlade nastavnike koji imaju izuzetno dobre ideje i kako bi te ideje mogle da provedu u život, neophodna je i vaša pomoć i saradnja, znači bez vas, bez učenika, teško će bilo što ići. Šta volite da radite u slobodno vreme? U slobodno vreme, pa mnoge stvari me interesuju. Volim što da radim, rešavam učenice, slušam muziku, gledam televiziju, volim da putujem uvek kad imam slobodno vreme, iskoristim to za neka putovanja,
A kao što svi ljudi, recimo, ja volim da odlazim u tržne centre, u kupovinu i tako dalje. Pa čak volim da vam. Koji su vam omiljeni pisci ili pesnici? Pa ima ih više. Ima ih iz mađarske književnosti, ima srpske književnosti, ima iz svjetske književnosti. Tako da rado čitam knjige. Pa omiljeni pesnik mi je Juže Fatila, a od srpskih pesnika Đure Jakšić. Da li imate neko omiljeno jelo? Pa kao što se vidi na mojim gabaritima, imam više omiljenih jela, tako da sam veliki gurman i volim dobro da jedem, a čak teško mi je i odgovoriti koje mi je najomiljenije jelo. Lakše mogu da vam kažem koje jelo ne volim. Ne volim sukrijaš. Sve ostalo možda tu. Na šta ste ponosni? Ponosan sam na mnoge stvari. I na školu što je lepa, svako hvali. I na učenike kad postižu dobre rezultate. Ponosan sam i na svog sina koji je bio isti učenik ove škole, pa posle prva generacija u gimnaziji, a sad je master inženjer mehatronike u Novom Sadu. Da li imate decu? Jednog sina imam. Samo ne imamo više dece. Da li ima nešto u vašem životu što biste promenili? Pa naravno ima puno toga što bih promenio. Recimo, želao bih recimo da budem slabiji za nekih 15-20 kg. Šta bi još menjao? Ne znam. Ne znam, sigurno bi još mnogo toga promenio. I za kraj, šta biste poručili nama, učenicima? Pa volite školu, učite, slušajte nastavnike, sarađujte sa njima. Ne slušajte, ne sarađujte sa njima. I onda ćete se i sami uveriti koliko su oni marljivi i vredni i koliko možete li rezultat da postavite. Hvala vam na ovom intervju, bili ste odličan sagovornik. Hvala i vama na to.